moram konkretno, mislim, svi se nešto, evo konkretno, ja ujutru, ja moram da spomenem devojku Jovanu Jeremić i ne toliki genije da nas je sve nasamarila ili smo mi tolike budale, jel dovoditi vidovnjake, znaš, e, to je bilo, to je, znaš, 90. nisu izašli, jer tad su dovodili da vidovnjake, sad dovodi domino dame, priče i oni razmišljaju, znaš, to su neke priče, to je bes, to je, znaš, konstantno nešto, pa kao ludi smo, pa smo zezanje, pa, a sve veštački. Svaka čast nije bila, ne, ne, i od jedne sprdnje sa društvenih mreža, evo dokle došlo. To bi negde napolju čovjek imao para od toga, ne, mi smo nju stavili na svaki vikend. Znaš, i stalno se drži neki šef i stalno je ona najpametnija. I ona, ja stvarno nemam protiv te žene ništa. Lično. Ali imam protiv posla koji ona radi čime i koji njoj dao. Jer ima toliko kvalitetnih ljudi koji rade svoj posao. Ali također nije ni malo Jovana koji je samo ni stigla da izađu pred kamere. Pa neće ni stići, ali viš, razlika u to, baš je ta, to ta priča. A, je li ima neka žena da radi podcast? Devojka? Znam da ima u Hrvatskoj. Ne, ne, ovdje pričam. Da. E, ne znam ja. Uglavnom, ta što nije mogla dođe, ja lupam da sam žensko lupam i da mi je ovakav mozak. Ne mogu dođem, prijavila sam se, elokventna sam, dobro radim, ali ne mogu dođem na poziciju voditeljke od Jovane Jeremića. I na neke druge televizije, ili već nije ni bitno, pa ja ću odradim podcast, ženski podcast. Pa razvalila bi. Ali, jednostavno, jel ti gledaš televiziju? Nemam ja to. Znaš koliko ljudi znam? Ali doslovno nemam, da. Imam, ali gledam history, kitchen, putovanja, futbal, znaš, serije, ne sećam se Hanti Potteru, Slagalicu. Ja volim Srbiju, volim, znaš. Okej, okay, ali to je ono što nama treba. Šta mi treba? O, iskreno. Političari su više dali od jutarnjeg programa. Znaš, kako i oni sami, brate, kao, alo, znaš, kod ovo, znaš. Dokle više? Urednici tih televizija, dajte ljudi malo da, mada ni oni ne smeju ništa, kao šta je, uredni televizija. Tamo je sad vlasnik i urednik i sve to. Znaš, dovedi bre neku pravi životnu priču, toliko glumaca, toliko futbalera, toliko nekih akcija, zezamo se, znaš, neke normalne stvari da radimo.